rekao sam joj da se ponaša kao dete i da mora malo više računa da povede o sebi. Tako je, tako je. Sad ništa nije važnije od tvog zdravlja. Čekaj, a šta ti radiš ovde? Pa zar nisi ti na putu? Nisam. Šta se zajapurio toliko? Šta si crven toliko? Ja rade, Eva, nije joj dobro. Pa šta je s Evom? A ne, sam je Marina javila da moraju hitno da je operišu. Šta čekaš onda? Ajmo, idi! Evo, idem da vidim kako. I javi mi šta je bilo. Hoću, evo. Pa šta pričaš? Ajmo, idi. Tanja, molim te, vodi računa o sebi. Ajmo. Bože, čovek. A kako je moja bebica? Bolje, mnogo bolje. To volim da čujem. Znaš ti koliko smo se svi uplašili? Nemoj, molim te, to više da radiš. Hej, ne znam da bih mogao da izdržim to ponovo. Evo, pogledaj ovo. Šta je to? Doktor mi je preporučio, to je najnovija klinika, oni imaju izvanredne dijagnostičare, obavit će ti sve analize i bit ćeš ko ponovo rođena. Dobro, ići ću. Jo, sjajno. Jel obećavaš? Obećavam, radi, ići ću. Bravo, mila moja. Šta je bilo? Boli te stomak? Da ljubi Rade da prođe. A ljubi Rade svoju bebicu. Marina, gde si pile? Ajde bre, jesi normalno bre, Ćale? Šta je, bre? Ipak si došao. Pa Eva je deo porodice, mislim, jadan pas. Aj, nemoj tako da pričaš, bit će dobro. Ne, ja stvarno, znači ne mogu da verujem šta nas je zadesilo u poslednje vreme, ali, Pile, znači nemoj ti ništa da brineš, bit će sve kao pre. Ništa neće biti kao pre. Pa šta, to je tako, neće biti. Ne, Marina, ali ga čuješ, molim te? Pavle, tiše, ne preteruj, nećemo sad o tome. Ne. Ja preterujem. Ja preterujem. Ne, si čuo što je rekao? Kako je prošla operacija? Sve je u redu, nemoj ništa da brineš. Brate, šta ćeš ti ovde? Šta si u belom mantilu, a? Šta si ti primarijus neki, a? Daj, Pavle, molim te, ne preteruj. Eva je tako u problemu, nećemo stalno o tebi. Marina, znači ja neću da se svađam. Molim te, pa vidi ga, brate, šta, kao? Slušaj, Sandra je napravila čudo. Hvala ti, stvarno divne. Ništa, idem ja, hoću da budem tu kad se Eva probudi, pa vidimo se. Uzmi je keksić. Aj, čao. Ko je Sandra čudo? Sandra Maljević, naša školska drugarica. Šta? Školska drugarica naša, sećaš se Sandre? Čekaj, bre, ono Šonetova a? Sandrica. Koliko vas je iz tog odeljenja, samo izlaćete iz frižidera. Pa da, znaš šta, sine, ne bi bilo loše da organizujemo neku ekskurziju. Još da nađemo onu svinju Anastasiju i da budemo tutto kompleto, Ne, on je čovjek izgubio svaki kompas. Mislim, dobro, ja ga donekle razumem, to sa Arsom, to uopšte nisu prijatne vesti, ali... Ali zbog takvog ponašanja treba zvati policiju. Ne, ti je trebalo da vidiš njegovu facu, zaista, kao neki pobesneli orangutan. Ja sam mislila da će on mene da udari. Ne, Marina je luda što trpi tog osionog, bahatog egomanijaka, luda. Ma ne, ja mislim da ona sebe samo kažnjava. Ona ne shvata da Pavle to uopšte ne zaslužuje. Dobro, i šta je bilo sa Evom na kraju? Ma ne znam, nisu mi još uvijek javili. Ajde, promenimo temu. Znaš s kim sam se čula? Jao, sa Filipom. Ja se nisam čuo s njim. Već pola dana sa njim i on, Nebojša, prestani da cmizdriš ko neka baba, nije se čovjek ocelio na kraj sveta. Aj, pogađaj s kim? Ne razumem kako da pogađa, koliko ljudi ima, kako mogu da pogodim. Dobro, na mene si smarač, aj probaj da pogodiš. Ja smarač. Kako da pogodim, Vanja, ne razumem. Dobro, sa Sandrom Maljević. Sa Sandrom Maljević? Ne se sećaš? Kako da je se ne sjećam, mi smo bili super drugari u srednjoj. Čekaj, gde ste se vas dve srele? Kako ste pričali? Pa nismo se baš nas dve srele, videli su je Marina i Nikola kod nje u ordinaciji. Ona je veterinar, pa je neki Nikolin ortak preporučio da vode Evu i... Čoveče, to su baš divne vesti. Ona je baš bila lavčina. Smo baš bili dobri drugari.
zicer, razumeš? Vidimo se. Pogađaj. Nina? A, Katarina, da. Ma, koja je Katarina? Vidim da si me zaboravio. Aj, palim ja. Ložim te, šta ti je, gde si? Zdrava izgledaš. Šta si radio letos, a? Bio sam na moru, posle toga sam bio malo kod babe i deda na Zlatiboru. Klasika. Klasika. Vidi ti nju, a? Ti sijaš, bre, a? Šta je bilo, pričaj? Pa, znaš kako je s nama devojkama, uvek bude nešto uzbudljivo. Pa pričaj, šta je bilo? Pa ne mogu sad, malo je lično. Izvini, nisam znao da ja i ti imamo tajne, baš, znaš. Dobra, ajde, reći ću ti, ali ne smiješ nikome da kažeš, okej? Časna pionirska. Stvarno, s njim? Da. Čekaj, ja ne možemo... Nema šanse. Čekaj, ne kapiram, izvini, šta su sad Nebojša i Maljevićka najbolji ortaci, šta? Šta to tebe briga? Pa pika me. Zašto mi se čovjek dopada? Mislim, sedim ovde, namontirala sam se, a on me ne primećuje. Su samo drugovi. Ma jeste samo drugovi važni. Ima to da mu dahće i da mu šapuće na uvo. Šta, jesam se mnogo namontirala, a? Jesi, izgledaš kao novogodišnja jelka. Znala sam. Čekaj, ne, moraš da mi pričaš sve detalje. Kad te molim, Hoću, ali na miru. Moram sada idem. Gde ste, devojke? Nisam vas video. Ćao, Šone. Pa ćao, mislila sam da pričaš samo sa Maljevićkom. Pričam sa svima. Ali s njom baš posebno. Ona mi je drugarica, šta? Šta smo ti nas dve, mislim, drugovi. Prestani. Vanja, šta tačno nije u redu s tobom, a? Stvarno, šta te spopalo, Vanja? Ne, pa kako ti to tajnu pričala, a? Nije mi šaputala nikakvu tajnu, okej? Važi, jeste, mi smo glupe ovde. Ne deluješ mi kao da si glupa, ali deluješ mi baš dosadno, znaš? Okej? Smaraš me. Stvarno si dosadna. Baš hvala. Pogodi šta ću da te pitam. Jao, Vanja, nije mi do tih igrica, molim te. Ajde ti lepo reci svojoj Vanjici. Šta ti je Sandra rekla kad smo se vratili sa raspusta u 3. godini? Ti stvarno nisi normalna, dakle tebi to sad? Ma, bez veze, setila sam se. Mislim, ako ćemo da imamo zajedničko dete, red je da mi tako nešto kažu, što su samo pubertetske tajne. A kakve tačno veze ima naše dete sa Sandrinom tajnom? Znači, priznaješ, ima tajne. Ja ne mogu da verujem koja si ti to rokuša. Ajde, čoveče, čekam na ovo 20 godina. Dobro, okej. To ću ti reći samo zato što si dosadna. Rekla mi je da je tog leta spavala sa Nikolom. Sa Nikolom, lažeš? I njoj i njemu je to bio prvi put. Znači, zajedno su izgubili nevinost. Tako je, da. Pa ja stvarno ne mogu da verujem da si ti čekao 20 godina da mi ovo kažeš. Pa, znaš šta, Vanja, za mene je tajna tajna. Ma, naravno. Za razliku od tebe. Vanja, šta radiš to? Ma, otkazujem pacijentu seansu. Daj da vidim. Čekaj samo sekund. Vanja, daj mi telefon. Daj mi telefon da vidim. Ladno si Marini poslala poruku. Ma nisam, čovječ, otkazivala seansu. Zašto me lažeš kada vidim? Dostavljeno. Otišla tvoja tajnica. Pa. Ne, ja stvarno ne mogu da verujem. Ti si, znaš šta si ti? Ti si... Neviđena carica. Carica. Čekaj, ko ti sad piše poruke? Vanja, zanima je kako je Eva. I mene zanima. Doktorka, kako je Eva? Je li sve okej s njom? Jeste. Eva se upravo probudila iz anestezije. Malo je šamućena, ali bit će dobro. Dobro je. Pavle Filipović, Neši najbolji ortak. Taj sam. Čekaj, vidi ga, isti si. Ja kao da sam u vremeplovu. Šta radiš ti ovde? Šta, otkud ja ovde? Ja sam
Arsin tata i Evin gazda. Arsin tata... A, pa vidim. Čekaj, vas dvoje još od onda? Svaka čast. Da, jel bismo mogli sad mi da pokupimo Evu? Eva večeras mora da ostane na observaciji ovde. Ako bude sve u redu, sutra ujutro možete da vodite kući. Da, super. Koliko smo ti dužni? To ćemo sve sutra. Mislim da treba da odete kući da se odmorite i vi ste se namučili. Ljudi, sve je u redu. A jel bih ja mogao da ostanem večeras sa Evom? Mislim, pošto je sama, da ne bude sama. Ne, idi ti, ostaću ja ovde. Hoćeš? Jo, hvala ti, ne mogu više da budem sama u noćnoj smeni. Možemo picu da naručimo ako hoćeš. Picu, a? A može, naravno. Odlično. Super. Mislim, super što će Eva biti dobro i što ćete vi da naručite picu u noćnoj smeni. Idemo, Arso. Adame, vodi račun o Evi. Hvala vam, doktorke. Prijetno, vidimo se. Ćao, Sandra. Nema na čemu. Vidimo se, Arso. Ćao. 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 Šta doktorka, bre, ona leči životinje, jesi ti normalan? Bajče. Ajmo. I šta, samo se tako prostorla, odjednom, iz čista mira. Ne znam detalje, pošto sam ja došao koji minut kasnije u firmu. Ona je već tad bila u nesvesti. Ona je, vjerojatno drži dijetu, znaš. Sigurno nije jela 3 dana. Ali hoće da bude zgodna, znaš. A zgodna je, ne može se kaže. Da, ali ni blizu, Tare, ni blizu. Baš će neko da se uteši sa onim koščurama i još će da svije topli dom sa njom. Ajde, molim te. Ma sigurno nešto krije. U svakom slučaju, došao je neki doktor, a šta je rekao, nemam pojma. Gde si, Žiko? Ćao, Čero. Dođi. Hoćeš ti tako svaki dan da dolaziš kod nas, ko u menzu, a? Sedi. Hajde, pričaj, šta se to dogodilo sa onom vešticom? S kim? Ma sa onom Saragom, onom Tatjanom. Ajde, nemoj tako da pričaš o moje drugarici, molim. Čujete vi drugarica, jaka drugarica. Pa ona te folira, a ti ne primećuješ. Ludo. Nemojte tako da pričate, teta Dano. Pa potpuno je prirodno da neko želi da se druži sa Tarom. Jeste, mili, samo što tebe baš ništa nismo pitali. Pa dobro, kako tako razgovaraš sa Žiko? Kako tako razgovaraš? Pa, znaš šta, Žiko, ona se inati malo, znaš. Lepo sad na tenane da nam ispričaš šta se to tamo dogodilo. Ne znam ništa, ženo, znam isto što i vi. Ja sam sigurna da ti znaš, samo nećeš da kažeš. Kevo, mnogo gledaš te tvoje detektivske serije u poslednje vreme. Sigurno je trudna. Ko trudna? Ona. Ajde, pričaš gluposti ti. Pa dobro, pa šta je tu loše? Šta je tu loše? Žena se udala, logično da postane trudna. Šta je tu logično? Mislim, to je logično. Ja lupetam iz gluposti. Ja ću sad da idem u sobu, jer ja više sa vama ne mogu i bolje mi da budem sama i gladna u sobi nego sa vama sita da se davim. Pogledaj Tanje, nešto to stvarno nije u redu. Vidi li ja? Možda je na dijeti. Vidi, sine, ovako, ti sad idi da saznaš šta se tamo događa i da nam javiš. Važi? Nemojte, teta Dano, izvinite, ja to ne mogu da radim. To nije u mom karakteru. Bravo, Žiko, bravo. To je čovjek. Znaš šta, danas se retko nađe mlad čovjek sa integritetom. Da, bravo, Žiko. Evo, uzmi malo krompira, uzmi. Hoću, hvala. Nema više, sine. U ovoj kući ko ne priča, taj ne jede. Znači, bila si udata. Pa dobro, pričaj, kako je bilo? Kratko. Veoma kratko. To ti je ono kao iznenadna ljubav, strastvena. Misliš kao da je to, venčaš se, onda se razočaraš, razvedeš i je zdravo. Pa, ti si neverovatna, stvarno, mislim. Čekaj, ispričala si mi ceo svoj život u 2 rečenice. Dobra, ajde sad, nije baš ceo život. Pa valjda smo još mladi. Vidi nas. Pa jesu, mislim, upravo si. Ajde, pričaj mi nešto o sebi. Pa, ne znam šta da ti pričam, mislim, ja
Ja sam to što vidiš. Ništa ne krijem, niti ima nešto uzbudljivo u pozadini. Ne bi se baš reklo. Mislim, to sa tvojim Arsenijem. To deluje kao da bi moglo da stane u jednu dobru TV seriju. Pa dobro, jeste, mislim, cela ta priča se desila i šta ću sad? Samo molim te, budi diskretno u vezi sa tim, znaš. Cela priča je sveža, tako da ne bih hteo... Naravno. Nego, se sećaš Slobe i Kris? Kako se ne bi sećala? Jel ih viđaš? Kako da ih ne viđam, pa oni su mi ko brat i sestra, ono, ko porodica. I tako, mislim, trudio sam se da pojednostavim stvari, družio se sa psima i sa prijateljima, kad ono, Johnny postade Ćale. Ćale. Da. Ajde, živjeli. Ajde. Živjeli. Nebojša, i to posle 20 godina. Kako mu je palo na pamet sad to da ti kaže? Pa dobro, malo sam ga ja možda pritisla, ali vredilo je. Mislim, ladno reci, Nikola i Maljevićka. Znaš šta, baš me briga kako su Sandra i Nikola izgubili nevinost. Da, važi, baš te nije briga. Mislim, dobro, podijelila sam s tobom onako čisto informativno. Eto, nisam mogla da izdržim da ti ne kažem. Da. Znači, Sandra. A kako sad izgleda posle toliko godina, a? Pa, bolje. Izgleda bolje nego u srednjoj školi i... Odlična je u svom poslu, ljubazna. Pa svaka čast. A kako je prošla intervencija s Evom, sve okej? Da, jeste. I to je najbitnije. Sutra vodimo kući, a večeras će Nikola ostati sa njom na klinici. Da je pazi. Čekaj. Nikola ostaje na klinici sa Sandrom. Pa valjda. Aha. A tebi ne smeta to što će da se igraju cijelo veče doktora? Mislim, veterinara. Baš me briga čega će se igrati Sandra i Nikola. Vaši, okej. Ako ti tako kažeš. Samo je važno da si iskrena. Jesam. Čujemo se, Vanja. Ćao. Kako su ti tvoji? Dana, Ilija? Sad su u delirijumu oko unuka, inače su u delirijumu zbog nečeg drugog. Uvek oni nađu neki razlog. Ne znam šta ti pričam, isti su kao i pre. Samo luči. Bože, sećam se koliko su te samo nervirali. Da. Pričao si mi to na kampovanju. Joj, da. Sećaš? Kampovanje. Vidiš, to su bili dani, a? Da. Jeli, jesi ti možda nekom pričala za onu našu malu tajnu, a? A možda malo. Pa, možda sam i ja malo nešto pričao, ali... Pazi, nisam išao u detalje, znaš, ipak sam ja džentlmen. Pa, mislim, se sećaš tih detalja? Svega. A ti? Skoro pa kao da je bilo juče. Uzmi još jedno parče ostalo, slobodno uzmi. Pa daj, nemoj, uzmi slobodno. Nema šanse. Da, nisam ti rekla da imam pension. Nemam pojma. Ne? Ne. Pension za pse. Stvarno? Otvorila sam ga sa jednim ortakom, onda je on otišao, tačnije, zavrnuo me za neku lovu i otišao i eto sad je pension samo moj. Pa bravo, mislim, super. Bi volao da odemo da vidiš, Mislim, kapiram da bi te zanimalo. Pa da, može, što da ne. Sutra? Sutra može. Dobro, znači sutra imamo sastanak. Romantični sastanak u pansionu za pse. Sviđa mi se. Ajde, živeli.
Joj, mučenice, pa na šta to liči? Pa izgledaš ko neka lampa i vazemaljac. Ma nije, bre, Ceco, super je ona, samo morat ćemo malo više da je pazimo sad dok se skroz ne oporavi. Pa ja ću da pazim na nju. Ja ću, evo, lepotu da pazim na tebe. Ja ću. Ej, pa vratili ste se. Kako je Eva? Biće ona odlična. Sad ću ja da krenem da vodim računa u njoj. Ima da bude zdrava kod dren. Ceco, jel ti to plačeš? Pa plačem. Pa ja sam ljudsko biće, ja imam emocije. Pa svi se deremo na malu decu kad ne slušaju ili nešto slažu. Ali to ne znači da nam ne nedostaju. I ako hoćete da znate, meni mnogo nedostaje. Mnogo. Jel ona ovo priča o Evi? Ne znam, ovo stvarno misliš da znam kako funkcioniše Cecin mozak. To niko ne zna. Evo ti ovo. Šta je to? To je račun od Sandre. Aha, od Sandre. Jel Nikola ostao tamo cijelu noć? Pa ne znam, mislim, kad sam ja bio po Evu, nije ga bilo. Šta je ovo? Pa ona kao da je radila lifting ili posukciju. Ne znam, stvarno. Strašno. Halo? Bako. Pa evo, dobro sam, Eva je imala operaciju, pa... Ne. Nije mi to devojka, to mi je pas. Eva je moj pas. Okej, a jel to ne može preko telefona? Jel hitno nešto? Dobro, važi, evo, doći ću. Ajde, vidimo se, ajde. Ceco, aj molim te malo pripazi na Evu, samo dok ja odem. Idem nešto na kratko. Ma da, slobodno sve svalite na moju grbaču. Jesam služavka, nisam magarac. Čekaj, bre, Ceco, si malo pre rekla da možeš... A rekla sam, što ne znači treba me razlačiti ovde ko neki lastijuš. Ceco, si dobra ti? Jesam. Nego me nervira ova promjena vremena. Ajde, idi, pričuvat ću, šalila sam se. Aj, čao. Moja Evo. I ja, ceo život sam. Konačno, brate. Postaću otac. I ovoga puta dete će biti moje. Ako je Tanja majka, dete ne mora da bude ni tvoje, ni Radeto. Već ko zna čije. Pa daj, Stefane, mislim, ne. Aj, prekini, brate, neboj to pričaš, mislim. Znaš, dete koje je samo moje. Brate, to nije razlog da živim. Dobro, evo da kažemo da je dete tvoje. I šta će dalje biti? Gde dalje? Pa razmisli malo. Ti si odgajao dete koje nije tvoje. A sad će tvoje dete da odgaja neko drugi. Ljubavi? Kako si, Ljubavi? Ti si i dalje vrti u glavi. Možda ipak bilo bolje da si ostala kod kuće. Je li, Ljubavi? Jel si išla da uradiš analize kod doktora? Nisam išla, nisam stigla, zato što moram da neki izveštaj završim, neke fakture nisu u redu. Ma kakvi izveštaj, kakve fakture? Pa nema niko drugi. Pa stvarno, zašto ih plaćam? Rade, molim te, ajde. Ne, ali obavezno da odeš, molim te. Doktor je rekao što pre. Hoćeš da idem s tobom? Neću da ideš sa mnom, nemoj da me pritiskaš. Čekaj, ako se brinem, ti se nerviraš. Ako se ne brinem, ti se nerviraš. Šta hoćeš ti u stvari? Pa ne mogu da funkcioniše kad me neko pritiska. Jednostavno ne mogu tako da funkcionišem. Ja tebe pritiskam. Pa šta ti se onesvešćuješ bez razloga? Onesvešćujem se jer me pritiskaš. Znaš šta? S tobom stvarno ne može da se izađe na kraj. Tražiš Tanju? Da, treba mi samo neka brza konsultacija. Ne trudi se, molim te. Danas je nemoguća. Bolje dođi sutra. Šta je bilo, što je ljut? Zato što se previše ponaša zaštitnički prema meni. Eto, zato. Stani, da nije nešto provalio. Rade, nema šanse. Dobro, hoću nešto ozbiljno da porazgovaramo. Možemo neki drugi put, pošto sam jako nervozna. Ne možemo drugi put. Hoću ti kažem nešto za dete. Šta? Ko će to da odgaja? Pa kakvo je to pitanje? Pa ja. Sama? Ne, naravno da ne. Sa Radetom. Čekaj, nema šanse. Gledaj me, to ne dolazi u obzir. Znači, ne prihvatam da Rade odgaja naše dete. Pavle, ajde saberi se.
Ovo će dete kada se rodi imati bogatstvo sa jako puno nula. Zaboli mene za bogatstvo. Ej, ne dozvoljavam da to dete odrasta bez mene. A šta ćeš da kažeš? Marina, izvini ljubavi, ali znaš, zaboravio sam da ti kažem da imam dete sa Tanjom. Ne znam šta ću da kažem. Ali znam da to dete neće rasti uz Radeta. To dete ima oca. Slušaj me dobro. To dete ima oca. Otac sam ja i ja ću da ga odgajam. Pavle, u nekom trenutku će Rade da nas napusti sigurno. A gde će da ide, majke? On? Ma daj, molim te, bre, pa svi ćemo mi da idemo tamo pre njega. Ne, slušaj me, ej, ja neću više da čekam. Možda nećeš morati dugo da čekaš. Stani, bre, koji su to priče? Tanja, šta hoćeš da kažeš? Hoću da kažem da niko ne živi večno. A znaš šta tebi treba? Jedan stalni pomoćnik. Otkud ti? Mislila sam da smo se dogovorili u 2. Pa da, ali sam se probudio ranije pa rekao da dođe malo. Evo samo da završim sa sređivanjem i možemo da idemo. Čekaj, pa ne možeš sad sama. Mislim, kakav sam ja to pomoćnik, a? Da. Mislila sam da nisi jutarnji tip. Pa pravo da ti kažem, nešto nisam mogao da spavam, znaš. Što? Pa, mislio sam na tebe celu noć. I ja na tebe. Dobar dan. Dobar dan. Ja sam Marina Filipović, došla sam da platim račun. A da, za jučerašnju operaciju, je li tako? Tako je. Da li je doktorka možda tu? Htela sam lično da je se zahvalim, ako nije problem. Da, naravno, uđite. Doktorka je slobodna, trenutno nema pacijenta. Hvala vam. Izvolite. Hvala. Susret generacije. Otprilike. Pa da, pa ko je tu, tu je. A evo i mene, malo sam poranila, ali Nikola, ti najbolje znaš da sam uvijek bila štreberka. Jest. Izvoli, uđi. Otkud ti, Marina, ovde, a? Otkud ja? Došla sam da platim Evinu intervenciju. A nisi morala da žuriš, draga, pa znamo se. Pa da misliš, mogla sam da zakasnim sada 2 i... Ne, mislim, mogli smo to da regulišemo na Evinoj poslednjoj kontroli. Uostalom, sigurno bismo se videla. Pa da, sigurno. Mislim, sad kad smo se srele i trebalo bi redovno da se viđemo, da nadoknadimo sve propušteno. Kažite, Vera, a stigli su? Evo, dolazim. Izvinite, imam nekog mučanog papagaja. Zovu me se prijavnice. Ajde. Ma ja došao zbog posla nekog, znaš. Sandra hoće da me vodi u pansion za pse, pa rekao da je pomognem i da vidim. Ne, sve sam shvatila, ne brini. Pa ne brinem. Ne, nemoj da brineš da li sam shvatila. Imam potrebe da mi se pravdaš. Marina, ja se uopšte ne pravdam, samo ti kažem zbog čega sam došao. Mislim, ne razumem. Ne, to zbog čega si došao, meni je sasvim jasno. Gde postoji život, postoji i smrt. Govorimo o nečemu što je očigledno. Mislim da ne želim da te razumem. Znaš, plašiš me. Izvini, molim te, zaboravila sam na tvoj malograđanski strah od smrti. Znaš, ali to je potpuno prirodno. Godine prolaze i neminovno je da će nas Rade ostaviti. A ti bi u stvari trebalo da se raduješ, znaš? To bi bilo kao kada bi sad, recimo, otišao napolje, video oblak i rekao, kiša će. Kiša će, Pavle. Raduj se. Vidi, ja se ne razumem u meteorologiju, a više volim da verujem da je gore Sveti Petar koji deli pravdu. Dobro, bilo kako bilo, naše dete će biti Radetovo dok CRBG ne bude naša. Dovoljno je 2/3. A šta misliš, da 1/3 koja pripada našem detetu poklonim u humanitarne svrhe?
Ne, Tanja, mislim na Marinu i Arsu. Ne moraš da me obaveštavaš kada misliš na njih. Vidi, Marina je Radetova ćerka. I njen udeo u nasledstvu je isti koliki i tvoj i našeg deteta koje se još nije rodilo. Ne, molim te, bračni drug i sva deca dele nasledstvo na jednake delove, takav je zakon. Znaš kako si me iznervirao sada? Tako si me iznervirao da mi nije dobro. Znači, a dete sve osjeća i pati, sigurno. Svaki moj, ne mogu. Samo da se smirim. Ajde, polako. Samo polako, sad ću da se smirim, polako. Vidi, nema potrebe da se nerviraš i nema potrebe da razgovaramo o ovome. Ej, Rade je živ i zdrav, živjet će još 100 godina. Tako da... Znaš, kada sam saznala da sam ostala trudna, samo sam o jednoj stvari razmišljala. O tome kako će se roditi naše detence. Kako je to, u stvari, ljubav koja poprima oblik čoveka. Ti shvataš kakvo je to čudo, Pavle? Znaš koliko sam ja luda za to? Znaš koliko sam luda za to? Šta? Jesi, luda si. Pa ti možeš da veruješ da taj pansion kod nas uopšte ne postoji? Stvarno? Sramota. Pa jeste sramota, i baš zato ja hoću da ga vidim, jer to bi mogla da bude odlična prilika. Znaš, pa kak je odlično, to bi mogla da bude sjajna prilika za posao. Aha. A reci mi, od kad bi ti žrtvovao svoju slobodu zarad nekog monotonog posla, svaki dan jedno te isto? Pa jedno te isto nije teško kad nešto voliš. Da, Nikola, kad voliš. A kad ne voliš, to je onda, kako si ono rekao, dodir sa sistemom i velikim kapitalom. To i dalje stoji. Slušaj, mi proizvodimo hranu za pse i tata te zvao toliko puta. O čemu se ovde radi? Izgleda si buntovnik jedino prema njemu. Izvini, Marina, sam ja ovde možda propustio neku epizodu, mislim, ne znam šta se dešava, što me napadaš sad, ne razumem. Ja tebe ne napadam. Samo sam naučila da budem iskrena u odnosu sa ljudima. A sa šta ja ne kapiram? Zašto iskren čovek ima potrebu da govori da je iskren? Mislim, ako si ti iskrena... Nesretni papaga ima neki problem sa kljunom. Izvinite, ljudi, sad će da ga dovedu. Da, ništa, onda idem ja, neću da vas zadržavam. Marina, vidi, dogovorit ćeš se sa mojom asistentkinjom oko plaćanja. A ti i ja se vidimo na kafi. Kako da ne, onda idem ja i srećan rad. Ćao. Ćao, Sandra. Moramo ovo da odložimo. Da, naravno. Mislim, radi svoj posao. Mi se vidimo drugom prilikom. Nadamo se uskoro. Da. Ajde, ćao. Ćao. Nadam se da nisi nekome nešto pričala. Na primjer, tvojoj porodici. I da sam im ispričala, a nisam. Oni bi ćutali, oni su diskretni, dobri, mnogo. Pa nisam stekla takav utisak, znaš. Naročito kad je tvoja majka u pitanju. Prema tome, jezik za zubima. Nego reci ti meni kako je tvoj deda i ona njegova žena. Vidim, rade živci i neke nesvestice. Dobro, ili ti moraš svuda da turaš nos, a? Pa ja nisam znao da je Tatjana bolesna. Bože, sine, daleko bilo, pa nije trudnoća bolest. Znači, brate, ja si je samo video, mislim, taj pogled, to je ludački pogled. Meni, brate, frka da se ne upetljam u nešto. Čekaj. Misliš da stvarno razmišlja da ubije Radeta? Večeras ovo sve ima da se razreši jednom zauvek. A razrešćete se od nje? Jel postoji neko drugo rešenje? Ne. Vanja, da sam došla samo pola minuta kasnije, ja bih njih uhvatila na delu. Pa dobro, Maki, pa sjete se ljudi mladosti. A da te pitam nešto, što se ti ponašaš kao da si samoj sebi tetka, a? Ili si možda ljubomorna? Neki osjećaj kao da imam 16 ponovo. Ti? Zrela si za svoje godine, znaš. Mama, ja tebi sad moram nešto da kažem, ali se bojim kako ćeš ti da odreaguješ na to. Mislim, možda ćeš se malo potresti. Arsenije, nemoj da mi se igraš sa živcima, jer si zakačio neku bolest. Jel trudna? Jeste. Ja. Dobit ćeš brata ili sestru. Šta ću da Šta pričaš ti? Mama Tatjana je trudna. Gospode Bože. Otkud ti? Kaži. Tata, da li je istina da je Tanja trudna?